Na jezeru tri u centru Zrenjanina bilo je pet labudova. Ostao je jedan. Dva su uginula, dok su dva odletela s ove lokacije i čekuje se njihovo vraćanje uskoro. Kod jednog je pronađen virus H5N8, odnosno u narodu poznati kao ptičji grip. U saradnji sa veterinarskom inspekcijom u vanrednim situacijama delujemo na terenu. Pošto su naše ekipe mobilne i naš posao tako terenski, da smo mi znači pratili na svim mestima stanje. Mi smo imali situaciju pod kontrolom i na osnovu tih stvari smo uspeli znači da vidimo znači. Sa veterinarskom inspekcijom pokupljeno je 8 jedinki, od tih 8 jedinki znači pronađeno je kod dve jedinke aviarna influenza i sve te ptice, sve te jedinke koje su pronađene uredno su pokupljene, stavljene u džak i odnesene na mesto gde je spaljeno da se ne bi ta zaraza širila. Jako je teška situacija, oni su iscrpljeni, imunitet im pada i u tom momentu virus radi. Tako da se dešava. Kako su uginule neke ptice, doći lepše vreme pa će se roditi nove ptice i to je život. Barta Laslo je 40 godina lovac. On stanuje u blizini i od prvog dana, od 6. januara i hrani kako životinje ne bi uginule od gladi, jer su vodene površine zaleđene, pa hrane ima manje. Određene labudove su pojele divlje životinje, dok su se pojedinima noge zaledile, pa na takav način ostanu zarobljene. Svaki dan donesem kukuruz i tako ima 61 komad, sad ima par uginuća, ali to nije od bolesti, nego od hladnoće, jer sad se vidi da ne može da zaledi se, pa ne može da se pokriće, to normalno, najjači ostaju i tako. I sve dok bude BG zaleđeno, ja ne pamtim kad je bio tako dugo bio zaleđeno, ali tako dugo, ne sećam se, skoro mesec dana su tu, ne idu nigde, navikli su na hranu i dok ću da hranim, dok ne bude Da li imate dovoljno hrane, da li imate neko? Imam. Pa, imam ja dovoljno hrane, inače imam kući pun kotar koji sad meni to ne znači to dva, tri džaka, samo oni da ostaju. Organizovanjem ljudi na terenu divlje ptice se drže na okupu. Na ovakav način se drži ptičji grip pod kontrolom. Iz javne ustanove rezervati prirode svakodnevno obilaze teren kako bi vršili proveru, kontrolu i eventualno uklanjali uginule labudove. Ono što je najbitnije jeste da ovi labudovi za mene budu nahranjeni kako se ne bi mešali sa lokalnom živinom. U narednim danima nas očekuje otopljenje ili lepše vreme.